Šta? Kuvat ćemo sa našim psom Barney? To nenormalno. Želim tortu sa tečnom sredinom. Okej, uspećemo. Došla mi je super ideja. Počinjem da pravim tortu. Prvo ću iscediti fil na tortu. Razmazat ću ga lopaticom. Zatim stavljam koru i tako nekoliko slojeva. A sad ću napraviti rupu u sredini uz pomoć tegle sa mojom hranom. Sve sam pojeo, tako da je tegla prazna. Odlično. A sad mi trebaju žele bombone u obliku šapa. Otopit ću ih uz pomoć vatre. Tako je. Sada sipam tečni žele u centar torte. Danny je rekao da želi tečni centar. Dakle, ispunio sam njegovu želju. Pokrit ću to drugim delom torte. Tako je. A sad ću polizati šape. Umačem u šarene konfete i pravim lepe otiske mojih šapa. Odlično. Ja sam završio. Šefe, a šta ćete vi spremati? Ja ću sipati na tortu žvaku u prahu. Ovako. A sad ću napraviti rupu u torti. Da, odlično. Unutra ću sipati plavi čokoladni namaz. Jeste nekad vidjeli plavu nutelu? Mnogo je ukusna. To podsjeća na vodu, a u vodi će plivati male žele ajkule. Ova bombona je suvišna, poješću je. A sad mi treba M&M's. Odabrat ću bombone plave boje. Super, a sad ću ukrasiti tortu plavim bombonama u krug. O, kako je lepo ispalo. Ponosan sam na svoju tortu. O, Barney, hoćeš da se igraš? Dobro, trči. Hvate loptu. Šta? Ko je bacio loptu u moju tortu? Ne, Barney, stani! To je moja lopta, a moja lopta, lopta. Torta Wendy je gotova. Je li to zbog mene? Doneo sam loptu, ja sam dobar dečko. O ne, Barney, ti si loš dečko koji je pokvario moju tortu. Ostala mi je cela samo žvaka huba buba. Možda ću uspjeti da napravim nešto od nje? Dobro, sad ću pokušati da uvijem tortu u žvaku da sakrijem njen loš izgled. Pa, sad torta izgleda malo bolje. Okej, sad sipam u tortu žele od žvake. Ona je veoma ukusna, a Dan će biti oduševljen. To nije bilo lako, ali ja sam završila. Napravili ste mi torte. Počet ću od ove roze torte. Iz nje curi žele kao na mojoj slici. Prelepo, baš mi se sviđa. Cool. A sad ću probati plavu tortu. Wow, koliko čokolade. Izgleda baš ukusno. Tu su i moje omiljene žele bombone. Baš su lepe. A sad ću probati Barneyjevu tortu. Odlično se potrudio. Unutra je nešto ukusno. Probat ću. Dajem pobedu Barney, čestitam. To, moja torta je pobedila, ja sam najbolji šef pas. Šta sad želim? Tačno, hoću kokice, spremite mi kokice. Da, to je dobra ideja. Kako cool, sad ću spremiti najbolje kokice za Danny. Sipat ću kukuruzna zrna na tiganj. Nešto sam zaboravio. Tačno, treba dodati nešto ukusno. Imam svoju pseću hranu. Otvorit ću pakovanje i sipati u tiganj. Barney, jesu to kokice sa psećom hranom? Jadan Danny? A sad ću sipati kokice u tiganj. Promenit ću etiketu da se Danny ne plaši da jede to. To je to. Kako slatko, svaka čast Barney. I ja ću početi da pravim kokice za Danny. Imam i jednu genijalnu ideju. Sipat ću ulje u tiganj, a zatim dodati kukuruzna zrna.
Sad ide moj tajni sastojak, marshmallow. Čekam kad se marshmallow istopi, a kokice počnu da pucaju. O da, pogledajte, to je prelepo. Od ovog mogu napraviti šta god poželim. Napravit ću šarene kuglice, preliti sve sirupom od jagoda. I posuću sve slatkim konfetama. Završio sam. Wow, šefovo jelo je super, a ja imam obične kokice. To je previše dosadno. O, došla mi je ideja. Sipat ću u aparat više zrna i ubacit ću dinamit unutra. Tako će biti brže. Ostalo je sačekati. Bum! Wow, to je bilo moćno. Jedva čekam da vidim šta je spalo. Neverovatno! Koliko kokica! Danny nikad nije vidio toliko kokica. Wendy, pogledaj gore, molim te. Šta? Ajuj! Korisnik Wendy trenutno nije dostupan. Wendy, probudi se. Dobro, dosta. Uglavnom, kokice su spremne. Danny, probaj. Odakle da počnem? Ovo izgleda lepo, ovo zanimljivo, a ovo... Neverovatno, koliko kokica. Ništa posebno. A šta je ovdje? Izgleda čudno. Dobro, probat ću. Ove kokice se osjećaju na pseću hranu. A ove kuglice izgledaju baš lepo. Nikad nisam jeo tako nešto. Oho, tu je marshmallow. Dajem pobedu ovim kokicama. Pobedio sam. To je bilo baš lako. Šta sada želim da pojedem? Znam, to će biti burger. Šta? Burger? Ideja je super. Počet ću da pravim leveno meso za pljeskavice. Uradit ću to malim sekirama. Tako je. Sveže mleveno meso je spremno. Formirat ću pljeskavicu i ispržiti je na tiganju. Da, tako je, Danny je baš veliki dečko, dakle i burger također mora biti veliki. Stavit ću što više sira i naravno moju omiljenu hranu. Na lepini ću napraviti moju njušku i to je to. Sastavio sam burger. Šta? Njegov burger je veći od mog, a on ima šape. Ne smem da se osramotim. Sad ću smisliti nešto. Treba će mi čokoladni sladoled. Stavit ću ga u blender. Mislim da će toliko biti dovoljno. A sada sipam mlijeko i dodajem čokoladni sirup. Baš ukusno. Ostalo je sve promešati. Dalje stavljam burger na čašu sa mlečnim koktelom i ubacujem slamku. Danny će biti oduševljen. Wow, šefe, to je genijalno. A šta ja da radim? Znam, napravit ću slatki burger od krofne. Preseći ću krofnu na pola. A sada treba izvaditi ananas iz ove tegle. Ali kako da uradim to? Barney, pomozi mi, molim te. Imaš oštre kandže? Hajde, otvori mi teglu. Super, hvala puno. Dakle, vadim ananas. Gore stavljam žele bombone, opet ananas, opet bombone. Obavezno prelivam sve sirupom od jagoda i pokrivam drugim delom krofne. Da, završila sam. Danny, možeš probati? Odlično ste se potrudili. Želim da probam najveći burger. Opet pseća hrana. Ozbiljno, ali ja nisam pas. Odvratno. A šta je ovdje? Tu je mlečni koktel, a na njemu je burger. Nikad nisam vidio tako nešto. Koktel je lep. I burger je super. Cool. Dakle, došlo je vreme da probam najneobičniji burger sa krofnom. Da, to je neverovatno. Ovaj burger je pobedio, čestitam. Da, pobeda je moja, konačno. Jao, izvini, Barney.
Jel vam se dopao naš izazov? Onda ga lajkujte i zapratite naš kanal. Sa nama je uvek zabavno. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!